Nišlijka Zorica Janković već 20 godina se bavi prodajom polovnih udžbenika. Kaže da iako se bliži početak školske godine, kupaca nema. Iako su kod nje i ostalih prodavaca, knjige upola jeftinije nego u knjižarama, još uvek nema velikog interesovanja. Nema kupci, da li ne znaju gde smo, gde se nalazimo, pojma nema. Nešto je mnogo slabo. U centar gledam juče da je puno. Ja sam išla da kupim dole knjigu, ovde sam trebala da pošaljem knjige neke. Što se tiče cena? Cena je ista prošlogodišnja. Možda i neka manje nego prošle godine. Prošle godine se prodavalo malo više cena, 7. i 8. razred. Sad smo spustili na 400 dinara knjige. Po udžbeniku? Po udžbeniku. Zorica prodaje komplete knjiga po ceni od 3000 za niže razrede do 8000 za više razrede osnovne škole. Pojedinačna cena udžbenika je od 200 do 400 dinara. A šta se najviše traži? Evo, kažete, ova godina je slaba. Bigzove i Vulkanove se traže najviše. Kletove su nešto stale, Logosove isto stale. 6. razred se uopšte ne traže, retko. Da li su nabavile negde sa strane, pojma ne. 7. i 8. se više traže? Više se traži 7. pa i 8. još nije krenulo. Da li je, ne znam, prošle godine bilo novo izdanje 8. razreda. Polovni udžbenici se prodaju na istom mestu kao i prethodnih godina, na keju kola srpskih sestara, pored spomenika Nadeždi Petrović.